Ono što pored ostalog karakteriše početak nove godine, gospodine Ćiriću, jeste i nova, viša minimalna cena rada. Poznato je da ste se vi u sindikatu na nivou Republike jako zalagali da ona bude korigovana, s obzirom da dugo nije bila menjana. Eto, sada imamo novu cenu rada, kakva je sad tu situacija, kada će ona početi da se isplaćuje i tome slično. Nova minimalna cena rada se primenjuje od 1. januara ove godine i kao što ste rekli, bilo je natezanja na socijalno-ekonomskom savetu o visini minimalne cene rada. Naš predlog je bio 141 dinar po radnom satu. Poslodavci i Vlada Republike Srbije su smatrali da je naš zahtev nerealan i na kraju, ja opet kažem, presudio je predsednik vlade i na socijalno-ekonomskom savetu, uslovno da kažem, donešena je odluka o novoj minimalnoj ceni rada po satu koja za ovu godinu iznosi 130 dinara po satu. Prevedeno na mesec dana, minimalna zarada za 174 sata bi iznosila 22.620 dinara i to je povećanje u odnosu na minimalnu zaradu iz prethodne godine za 7,4%. Ili koliko u dinarima? U dinarima, znači, prošla godina 21.054, a sada 22.620, pa razlika može da se vidi kolika je. Naravno, dakle, poslodavci će već u januaru biti u obavezi da isplate korigovanu minimalnu cenu rada. Da, s obzirom da se zarada za decembar mesec isplaćuje u januaru, po zakonu o radu, jasno je definisano da je poslodavac u obavezi da isplati visinu minimalne zarade na osnovu nove odluke o minimalnoj ceni rada po satu za mesec u kojem se vrši isplata. To znači za januar mesec je minimalna cena rada 130 dinara po satu i poslodavac ima obavezu da decembarsku zaradu ko isplaćuje minimalnu zaradu isplati u toj visini. Dakle, da budemo potpuno jasni, decembarska zarada će biti isplaćena sada u januaru po novoj ceni rada. Znači, ko nije isplatio i prethodne zarade u novembru, bit će isplaćena u momentu, znači, koji važi za taj mesec. U januaru je 130 dinara po satu, poslodavac je u obavezi po zakonu o radu. Član 111 stav 5 je jasan da mora da se isplati za mesec za koji se vrši isplata. Ono što bi takođe hteo da vas pitam, zapravo možemo malo da podsjetimo da je zahvaljujući velikom angažovanju sindikata u našem okrugu, ali i razumevanju Fonda solidarnosti pa i Vlade Republike Srbije, veliki broj radnika, pre svega mislim u ovom slučaju na radnike, bivše radnike AH Mura 1. maj, da su dobili one prinadležnosti koje im pripadaju. To je jedno pitanje i drugo, šta je sa radnicima društvenih preduzeća koji imaju izvršna sudska rješenja, ali, nažalost, nisu naplatili svoje potraživanje. Kao što ste i rekli, našim angažovanjem, svi radnici AH Mure 1. maj koji su se zatekli u vreme uvođenja stečaja, preko Fonda solidarnosti dobili su 9 minimalnih zarada i za taj isti period će im biti povezan radni staž. Neki smatraju da je to naš veliki uspeh, ja kažem da je to samo delimičan uspeh, jer mi bismo bili zadovoljni u sindikatu da je 1. maj na drugom javnom nadmetanju prodat, prodat i da radnici budu vraćeni, da rade, da od svog rada primaju adekvatnu zaradu i normalno i od te adekvatne zarade da poslodavci uplaćuju državi doprinose i poreze, tu bi bila, znači, na dobitku i država, a i radnici koji budu vraćeni nakon prodaje imovine AH Mura 1. maj. Drugo pitanje, društvena preduzeća i potraživanja radnika. S obzirom da mnogi mediji objavljuju da će biti isplate po osnovu prijavljenih potraživanja po sudskim izvršnim rešenjima za bivša društvena preduzeća, neka već postoje, neka ne postoje, brisana su iz registra zbog uvođenja stečaja. Uredba, samo da podsjetim, da je donešena još 2012. godine, da su svi zaposleni u tim društvenim preduzećima bili u obavezi da prijave svoja potraživanja Agenciji za privatizaciju, da se
taj posao dosta odugovlači, već je četvrta, malte ne peta godina. Mi smo se obratili na zahtev većine radnika, samo da podsetim da smo mi držali sastanak u avgustu mesecu prošle godine, da je formirana radna grupa, da smo tražili prijem kod predsednika vlade, s obzirom da se radilo o veoma složenom pitanju i šefa, od šefa kabineta premijera dobili smo odgovor da je to složeno pitanje i da će nas premijer pozvati u zavisnosti od raspoloživog vremena u ovoj godini. Mi smo se obratili i Ministarstvu za privredu, s obzirom da je pri ministarstvu formirana radna grupa koja je izvršila analizu svih prijavljenih potraživanja, utvrdila visinu po zaposlenom i preduzećima i takvu analizu je dostavila Ministarstvu finansija, koje treba sada da predloži način izmirivanja dospelih obaveza. Ja se nadam da će u dogledno vreme ministarstvo predložiti način i da će vlada doneti konačnu odluku o isplati zaostalih zarada svim bivšim radnicima koji su svoja potraživanja prijavili Agenciji za privatizaciju.